Peki. To za veze početak. Kolačić. Kolačić. Ose, kako ste ime? Vrlo jednostavno. Moram reći dolaški kolačić. Nije onaj čak volim. Ne, rapsodija grobiška. Grobiška rapsodija u umaku od... U pekmeza od potrešnjiva. I u dahu od muškata. Tako, ja. Mislim, da se sljubljuje, znaš. Sljubljuje se, apsolutno. Mora se sljubljuje. Ali mora biti Chardonnay iz, ne znam, 40. Znači, to malo mi pogrije, daj mi jednu ovaj... Čekaj malo. Ja ti se stvarno neću upačati. Šta ti rabi? Znači, imate. Šta ti rabi? Pa dela jedna ovako, evo tako jedna plastična. Ti povedi šta tebe rabi, a mi ćemo... E, tako malo veća. Dok vi paritujete, ja ću malo s tobom. Zadon Dolaši, hvala Bogu, morda neki ne zna, dakle, jedna od najstarijih... zvončarske skupini, na jedno kratko vreme vas nije bilo. Onda ste se opet revitalizirali pred koliko leta. Znači, osnovali smo se 99. I ideja je potekla s 99. I 2000. smo se prvi put pojavili na Korzu i prezentirali uz masku Kajbilava maškara gromiški sir. Smo prezentirali i taj dan stari običaj kise biza trl. I evo, sad smo mi to pomalo oživjeli. Na početku vas je bilo malo pretpostavljeno, ono, da trebam izdečeni začeta, onda vas se... Bilo nas je 20 i par i to su, moram reći, stvarno bili entuzijasti, puno od njih već ni ne zvonijaš. Možda su ljudi smatrali toliko nikakovu masku i se, znaš, teško ti to, ni to da more saki baš ni hodit vato i zdurat i se. Neki ljudi su s poslovom sprečeni, neki evo i dan danas vode, neki su bili ti prvi. Ali evo, niki dojde, niki projde i sad nas je već, ja mislim da je rekao Aljoša neki dan, jedno 103. 103. Skupa s Dicun, kih imamo je 20 i jedno, 2, 3. Ni slabega. Ovu turu, čas ste sad potla tri kraji prvu sobotu delali, ste se držali libri ili pisane tragi kako se nekad hodilo ili ste to evo sad na novo, pođemo tu ulje. A pazi, mi smo, jedamo da čim više selo bahajamo okolo, da projdemo vasako selo, da ne znam, dojdemo do svih ljudih, a tih nekih dokumenti ih jako i nije. Mi smo, dosta toga smo improvizirali, ne znam. Tatari se to potpalili. Tatari su bili ovaj poznati piromani, oni su nas u dokumentaciju uvažgali. Vraga se sve, vidiš vraga. I dogodilo se zlo i mi smo morali izmisliti nešto. Dok ovaj, evo, danaska, hvala Bogu, sugdere, već moraju ljudi vidjeti i trefitaš, ne reste samo po svojem kraju, nego pridete i vreku. Bili ste ovo leto, ako se ne varam, malo i van naše granice, već imate južancu, već dve leta zaredno reste malo po državama bivše Jugoslavije. Da bome. Jeste. Pa kad ljudi pozovu, pa što ne bi išli, jeste. Kada ste se... Bili smo... 2003. smo bili najprvo u Poljskoj. Ni to baš od bivše Juge, ali dobro, isto je tamo... Bračoslaveni, komunistički neki pakt je bil, pa... Šalim se, bili smo u Poljskoj, to je bila jedna smotra folklora. Gospodin Sobotinčić nas je ugostil, to je sve skupa bila organizirala Vlasta Juretić, kako komponirala Don Dolaši, jednu domaću, ona je to nazvala povedajka čezgodišća. Oprostite na maloj digresiji, ali moramo mi je početi delati, aš neke moramo. Samo vi delajte, delajte, pozadini je jedan milozvučni glas, a vi dva delajte tu. Inače, Aljoša niš ne dela, on leh pohaja, mi delamo. Sad ćemo malo dela, ja ću pogledati. Neka, i tako ti pun nas, Irena ti samo pohaja, ja u načelu dela, tako da bom. I tako bili smo na toj Poljskoj i lipo je bilo. Bili smo poklatoga par let, smo bili va Makedoniji, sad smo bili va Crnoj Gori, bili smo va Budvi na karnevalu i lipo je bilo. Nisam znao da je Budva tako lipo, nisam bila, ali evo svaka časa. Separitujete još kamo? Pa vavih su nikakovi pozivi, nažalost ovo leto ko časi rekali je malo toga meso pusta i onda ćemo morat niši odbit, čajedna, zvali su nas i Slovenci i sve, ali dobro, neš moraš i odbit, ali opet postoje nikakovi kontakti da bimo morda šli va Crnu Goru, sad va Kotor. Mislim da je po letu, da sad baš ne falim podatak. Niva slabega, lepo ste se vidio paritjali. I dok on ti je danaska dela, Žeželi dela, ti ćeš lepo počivat. Čas te već zapamtili. Ja mislim da njoj mačka na spake pusti. Ne, ona ti je bodulka. Ja sam ti rekao da ti ona ne zna. Upali se, motorka prvo. Ona ti ne kuha jako. Znašće, Mario, zametamo toga Frenkija i pokaživo malo kako se ti špagi. Ali vidim da ne znači ako ne znaš kuha da ne voliš poistno. Evo! Znaš joj, Frenki? Na ja, Aljošu, kaži naš... Oprosti, Hrvoje, pardon. Aljošu, da, pa ti, evo, uveli ste na čovjeka. Pa stvarno si viš. Ovo je neverovatno. I Don Dolaši ću smasti. Ovo je atak na gromištinu i odisimo ti meni. Pazi, na grobništinu, pardon. Moramo mi reći samo čas smo napravili. Pa što te ubitova. Vidi ga. Vidi kako je stal. Čevo, kad denas morate nađi, 2008. Čekaj, Marija, da objasnim. Ni to je moje. Ovako, znači...
kolačići se dela ovako. To je tegovina od moje još pokojne majke. Majka je na grobniku Nona, ako niste znali, va, jednom dijelu, ne? Rez, znači jedan cijeli margarin. No, majka. Majka se zove Nona. Ja. Ja ne znam kako puvas tako. Nona, ja. Dobro, onda rez, znači jedan margarina, jedan prašak za pecivo, malo soli i sad smo stavili malo brašna koja ćemo dodavati. Do jedno pol kila će pojela. Ovo malo soli je bilo po Irenine, ili, bi rekli rekli cvet, mi rećemo muka. I, ha, a vavik je muka kad neš moraš delati muka. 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 I sad vidiš ovako to zameš, ja mislim da to će sad vidjeti kamere. Ja, će. Ali sad ćemo mi malo to da se sljubi. Da se sljubi. Sljubi margarin i muka. Ali ne muka tamo z Martinova sela, nego bela, normalno 550 glatko. A čemu ste malo šli do Čovečićeva, Martinovo selo i Dino? Ajme, pozdravit ćemo gospodina Mlinarak i nas ovih jeda. Bog. A vima sad mi koga čuli, Mordak iz Želića, poručitove, našem zvončaru. A čada, čaba, nego čad, nego ki. Halo! Centralu sad. Halo! Večer! Dobar večer! Kude vi? Ja sam iz Grobnika. Ona sam, dobro. Baš se čudim. Ma ja. I Čavi, su bili Pulvasovu subotu ili Nediju? Su, bili su, prošlu. Časte im paritjali. A, puno dobrega za poisti, popiti. Ali recite čao, niti se valjde domisliti kada ste. A, oni su bili na Grobniku, na Krenovcu. Smo bili na Krenovcu? Na Krenovcu. Na Krenovke, kako je Krenovke, na Krenovcu. Oprostite, Šinjana, malo sam nagluh, ja. Dobro, ali što sada, sve je to u redu. Gledajte, ste vi znali da dondolaši ovako dobro kolač ideli? Gledajte kako misi, kako da svaki dan to dobro. Pa nisam znala da zna tako dobro, ali sad kad znam... Ću ga zvat malo da pride kad radim. Tako je, Mario. Ja više pometan i to on kuha i dobaš mu planu. Jete strah da dobiješ onako titulu dondolaša papučara? Zač? Pa če, ja volim kuhat. A dobro, pazi, ja ovo slatko inače ne volim baš jako, a volim maneštre i tako, ono, roštjeri. Roštilj je obavezno moj doma i tako, ne. To si moji prijatelji znaju da je roštilj moj. Čuviš, Željeli, si ti ovako već zauzet oženjeni to? Ja sam. Škoda. Ovo rekao... Ne. Gospođa nas još čeka na misli. Namućujte me, ali omeđi napak. Halo, molim. Bite vi glasi, da li biš ti Mario zapisali ča delal, a ne si dil tu kod jedan cok. A ča ti delaš? Držim mu mikrofon. O, stvarno. Strudite se, dajte, molim vas, malo krpicu da je čelo otarem kako se strudila. Kada je ona što pisan? Daj mi stara majko, grobničko gazir. Poće, pasto nije. I lapiš mi, kada je lapiš? Delan, da me snimaju, Delan. Šinjorica, recite mi, kako ćete glasi dati? Mario, vi čuvate Frenkija. Ja. To vam je istojeno delo. Pazite, a što vam otje skočit na nju? Ja, tako, držte. Pa neki za lipo vidjeti učak. Ja se te niče ni otje skočit, znate. Neki mora bi tu za lipo vidjeti. Ovako sa Silviju. Silvija Mangot i Kadena je pobegla. Tako je, za nju i za koktel band. Koktelci Šenjano, evo. I pozdrav sin Grobničanom i Grobniškim dodolaš, oni neka dobro zvone još. I živio pust. Tako je, živio. Hvala lipa. Hvala lipa. Evo, znači, mišemo margarin s brašnom. Dok se ne sljubi. Dok se ne sljubi. Još jedan poziv, halo. I dok se ne odvoji od ruke. Dobro, halo. Čas je ovo, Grobnica. Halo. Dobar večer. Dobro večer. I pokoja. Kuda ste vi? Zbuzdok. Lovran. Kako? Lovran. A Lovran, Gradić mali. Da. Eee, hvala Bogu da je neki Lovran vam napokon. Ved let ili nismo imeli nekega z mojega, nikega sve. Kako je moj zmuga? Dragi Lovranci, čaj novega. Ovo, pili su mi iz njega. Lovranci. A tu je da. Čaj novega. A niš, sve po starom. Vi čekate Antoniju, je tako? Ja. Tako je. Dok, znamo kad je Lovrane pomorka možda? Drugi, treći, tako nekako. Činjara, onda stvarno dosta dugo to duralo, bravo. To ćete, onda već i mimoze pobirati. To će već biti, neće biti, bit će va...